U ovom videu ćete vidjeti razliku između mame i tate u svakidašnjim obavezama. Kao na primjer, jutarnja rutina, slanje u školu, zadaća te kako mama pravi ručak, a kako tata pravi ručak. I još mnogo toga i obavezno ostanite do kraja videa jer će na kraju Liam reći tko mu je bolji, mama ili tata. Ljubavi. Ljubavi. Dobro jutro, bebo. Dobro jutro. Moraš u školu. Okej. Te mama mazi malo. Te boli šta? Što ćemo svirat malo. Sam spavao? Da. Što ti mama pomuce presuć? Odi ljubavi kod mame. Sve na spavo? Da. Ti hladno za nogice? Da. Hoću ti ja pomoć oprat zube? Da. Ajmo prvo oprat zube. Hoću da te mama ponese? Ne. Mama ću ti staviti na četkicu. Ok. Šta si sve na ljubavi? Nestalo je snu. A Jan, zašto nije došao kod mame? Hm? Treba se doći kod mame, ljubav, spatak se boju. Zubi moji lijepi mali. Te boli? Mm-mm. Ajde, isperi lijepo. Mama, uvijek kad zlatim tu me boli neki zub. Boli te zub, bit ćemo kod zubara, može? Hoće da te mama umije. O, o. Okice moje lijepe. Malo frizuru da popravimo. Ajmo se sad obući. Ljubav, ja se nitu da ti mama čarape obuje hladno. Ok. Je spreman za školu? Da. Danas test. Da sve znaš, ljubavi? Da. Sigurno? Nemoj keca da dobiješ slučajno. Ok. Petica ko kuća mora biti, inače ne dolazi kuću. Moj se smijat. Jesi jučer dosta učio? Da. Dobro, ljubav, mamina pametna. Ajmo se obući u školu. Danas te moram lijepo obući za školu, da mi budeš pravi frajer. Jel može? Da. I ovdje su ti one traperice lijepe. A ne u trenerkicama da ideš. Ljudi, mene uvijek mama lijepo obuće. Moj mali šminker, jel tako? Da se sve cure zaljube u tebe. E, mama će ti pomoć. Moramo pod košulju. E, smiješ bi bez potkošlje, hladno je vani. Dođi da te upaš. Lijep moj dječkić. Sad ćemo raditi kad dođeš iz škole. Ako dobijaš peticu, ići ćemo nekud. Ako dobijaš manje od pet ili ne daj Bože keca... Oće tvoju kog dobijem? To ćemo još razgovarati. Ajde, ustani se. Digni majicu da ti mama to lijepo pokopča. Wow, vidi kako si zgodan. Pravi dječak. Mua. Ćao, Klipan, još spava, treba ići u školu. Alo, Klipane, diš se? Alo? Alo? Diš se? Diš se, ajmo, treba ići u školu, da te malo ja... Diš se, se razbudio? Gle, s mobitelom lik spava. Je se naspavao ti meni? Ostav, idemo, skasnimo već, ja sam malo zaspao. Moramo ići se oprati, idemo u školu. Možda zakasnim u školu, ajmo prati zubalo. Slušaj me. Jesi spreman za novi dan? Za nove pobjede? Ajmo prati... Ajmo prati zube. Evo ti peri zube. Ne, to je tvoja ničo, ovo. A, je li ovo tvoja? Ne, ovo je moja. Aha, ništa, ajde, peri zube. I se ovak stavlja pasta, pričekaj. Ne znam kak se pasta stavlja. Samo uglavnom požuri, kasnimo, već lija me debelo. Ja, jesi, de, pusti, pusti. Ajde. De, ajde, pusti. Zini, zini. Tako, ajde. Takav ručar. Dobar, dobar. Ajmo, ajmo. A? Ajde, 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 brže, žurimo, žurimo, žurimo. Ne. Šta mi ćeo uvadi su, ovak bude svako jutro. Ličo! Danas te moramo spicit onako lijepo da budeš da sve cure trče za to, znaš? A zato nam je tu šta? Saurus Gang hudica! To je komplet! Ja vidim.
veze, ali kad cure vide Saurus Gang, znači, to je ludilo. Oblači Saurus Gang, čak skini se čovječe, boži. To, i tu potkošulj, nemoj da te neko vidi s potkošuljom, sramotač. Ljudi, ako želite da vas čuje obe, ako želite da budete najljači u školi, Saurus Gang Merch, pogledajte kako je. Link je u opisu profila. Imamo majice, hudice i govne. Sve ga sad nagovnite. Link je za narudbe u opisu ovog videa. Ok, šta ćemo dalje? Znači, uz taj Saurus Gang merch bi trebala crna trenđa neka, a? Jel ova ok? To bi bila ta dobra crna trenđa da se cijeli u... Čekaj, stani, stani, ajmo pravi challenge, Jan. Ajde, pravi uskočiti. Evo, žao. Čekaj, ne. Aj, popni se na stepenicu. E tu, na tu drugu, na tu drugu. Super. Ajde sad skoči. Pa ne na mene, ajde, gdje mi se zaigrali tu, brže, brže. Čale, to mi je najbolje, ali tako? A? Ajmo, diš se, idemo. Ajmo, idemo u školu, čovječe Boži. Ajmo. Dobio sam keca, mamo, ljudi, sad je tu da mi čuje. Mama! O, ča, ljubavi, došao ti iz škole. Dobio sam keca. Iz čeg si dobio keca? Iz ispita. Iz onog ispita što si učer učio. Kako si dobio jedan lijame? Ne znam ga. Nema PlayStationa, nema mobitela, nema TV-a, nema ničeg. Kako si jedan dobio? Kako ćeš to ispraviti sad? Ne znam. Ja ću poludit s tobom. Ja ću s tobom poludit. Jedinicu dobiti, sramota. Ja se toliko trudim oko tvoje škole, ti jedinice meni nosiš kuću. Daj torbu. Šta imaš za zadaću? Iz matematike, iz one bilježnice. Tu nema. Šta je ovo? Učenik ne poznaje obrađena slova, vježbat, pisat po diktatu. Zadaću. Gdje ti je gumica uopće? Gdje ti je gumica? Pa li ti šta možeš donijeti kuću? Pa mama, skoro cijeli razred da nas dobije jedan. Što mene briga za cijeli razred, mene zanimaš ti. Pa šta, i oni mogu dobiti jedan. Pa ne zanimaju me drugi, ti me zanimaš, jasno? Da. Emo ili ja me crni. Kad se ti misliš popraviti, reci ti meni. Sad ili nikad ću se popraviti. Sad ili nikad? Da. Ajmo, cijeli red A, veliko B i malo B. Uredno, od crte do crte. A. Nema maloga. Glupa škola. Evo ga, prešao se crtu. Briši to. Kako je to neuredno? Što je ovo, lijame? Ne znam bolje. E pa sad ćeš lijepo saznat, pisat ćeš cijeli dan. A dobio sam keša, dobro je da je tu tata, da nije tu materještina. Ono, tata. Tata! Alo, tata! Dobio sam keca! E, otkud tebe? Iz škole, a? Da. Sjedi, sine. Dobio sam keca. Kako keca? Dobio sam jedincu. Di, u školi? Da. Ma nema veze, nek' ti meni živi zdrav. Što ima veze što je dobio keca? Popravit ćeš, ali tako? Da. Ma da. Bitno ga ispraviš na duju. Trojka, dvojka i trojka najbolja ocjena. Okej. Okay. Ne moraš ići, one četvorke, petice, to je za ove odlikaše, baš te briga. A imaš ti šta zadaće nešto? Ili ćemo ići igrat lejku odmah? Imam zadaću. Šta imaš? Iz kojeg predmeta? Hrvatskog. Koja je to bilježnica? To ovo? Da. A? Da. A, viš kak Čale sve zna. Di smo na ovo, jel? Da. Ajde, šta tu treba riješiti? Okej, okay. Šta tu piše? Znači, koji su ti zadaci od tebi ova? Odite vam. Imenu i slike pišem riječi. Šta? Ne kužim. E, koja ti je gola slika, tu trebaš napisat. A, znači ovo, ako je čaša, tu moraš napisat čaša. Ajde, napiš čaša. Odlično. Ajde, požuri samo to da idemo igrat lejku, može? Tko ćemo igricu igrat? Boks. Može. Čača, odlično. Ajmo dalje. Šta je ovo? Kolač. Kolač. Ja ne razumijem zašto ti dobio jedan kad sve znaš. Ljudi moji, ovo stvarno nije normalno. Ovo je za čistu peticu. Odlično, znači napisao je čaša i kolač. What? Čaša i kolač. Odlično, bravo Ljubav, daj pet. Ajde, ja ću ovo brže, samo da možemo što brže igrati. Šta je ovo, mačka, jel? Da. E, super. Ali gotovo, ali to je to zadaće? Da.
Super, super. Ajmo igrati Lejku, brzo tamo skidaj se, ajde tamo. Ajmo, ajmo. Ajde gaz. Šta si kuvala? Grašak. Nije bi grašak, nije. Ne, ne, to ćeš pojesti. Ne, nije. Ajmo, lijepo izvoli. Nećeš se makniti dok to ne pojedeš. Evo ručak će s tobom da ti je lakše. Pauza od pisanja zadaća ti je ručak, to ti je jedna pauza, tak da bolje to iskoristi. Neću ručak, fuj. Kako nećeš? Ovo, jedi Ulijame. Viš kako trebamo jest zdravo. Šta si jeo danas u školi? Bile su kifle. Kifle djeci da je u školi. Nešto je šest u školi, ovako ću ti ja pakirat kuhano povrće pa ćeš to jesti. Hajde jedi to, šta gledaš u to? U školi si jeo kiflu, sad, šta bi sad jeo? Jedi grašak. Pa ću poludit s tobom. Ne mogu pojeti žice. Sve ćeš pojesti, za početak tri. Ajmo krenim da vidim kak ideš. Jedan. Dva. Pa ti ne jedeš! Izvoli, sad ćete mama hraniti. Ajmo malo krumpira. Zini, ljubavi. Ajmo, a leti, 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 leti avion. Ajde, ja ću ti Ferrero Rocher ako pojedeš. Može? Bravo, ljubav. Viš kako možeš. Kako moja ljubav jede. Ličane, dođu vamo. Šta ćemo, ja i ti, manđare. Manđare, pinđare. Šta je mama kuvala? Mama je kuvala neke splačine ovdje. Šta je ovo, neki grašak, gle. Ma ni meni se baš ne sviđa. I ovu neku. Šta je ovo? Ne. A gle, imamo u friđu nešto. Recimo, možeš jest borovnice, imaš jogurta, čokolade. Pašteta, hoćemo paštetu jednu mrknit. Šta bi mogli? Cemf. Ovaj, ajvar, ali blagi ti je ovo. Gle, šta ima? Čvarci s paprikom. Ne. A ne znam šta onda da ti kažem. Šta bi ti... U McDonald's. U McDonald's? Da. Ajmo legendo, evo je, idem u Mekaru. Evo nas Ličo pred Mekom, ajmo jest. A što je dobro, idemo s čartom. Šta će je, sine moj? Za ovdje ćemo, ko ljudi da sjednemo. Da. Šta ćeš? Cheeseburger i pomfriču. Šta si mi rekao? Beskosto će i beskosto. Jel to to? Beskosto. Pa maknio sam krastavce. Jel to u redu, sine? Sine, dobar tek. Hvala, stop. A ti pinam? Da. Ko ti je bolje kad radi ručak, mama ili tata? Tata. Zašto? Da mama uvijek kuva neke gluposti. Šta kuva? Kuva glašak, mrkvu, salatu. Ma to neće ni krave jesti. Možeš ti ovak da uviš jak. Ali nije ti ni ovo zdravo, znaš. Trebamo bolje neke mesine jesti. Dobar dan. Idemo uzeti nešto za školu. Pijel prigora. Okej. Ja bi igračku. Nema igračka, ali ja me kupujemo za školu. Okej. Dobio si jedan i za tebe igrački nema. Šta ti sve treba za školu? Lijeme, zašto to ljubavi diraš? Ostavi to neku... Ne može ništa, dobio si jedan. Daj ruku. Hoću to. Ne možeš dobiti, možeš dobiti za školu šta ti treba. I to je slučivo šta ti treba. Dobio si jedinicu, to dok ne ispraviš, nema nikakvih igrača. Evo, okay. Ovo mi treba za školu. Šta je to? Nalipero. To ti uopće ne treba za školu, zašto lažeš? Ja znam šta je to? Da. Nalipero. Kako? Nalipero. Maš pojma ti mladi, nećeš to dobiti. Šta ti treba, obične olovke, ali tako? Treba, ima 100 olovka. Znači ništa te ne trebam kupiti, ali tako? Hoću igračku, niješ mi ne treba za školu. Igračaka nema. Ajmo lijepo, biraj si olovke, koje ćeš? Ja kuće puno olovaka. Pa treba ti, očito ih dovoljno ne koristiš. Jel dobivaš jedinice samo? Oni mi samo će neke gluposti kupovat. Mama, ću ovo. Nema, što smo se dogovorili, nema igračaka.
Ja ti nisam tata, ti kupujem tvoje gluposti, lijepo izvoli hodat uz mene i kupujemo samo pribor. Halo? Hoću ovo. Kako se to ponašaš li jame? Hoću to. Sram te bilo, kako, šta me sramotiš? Hoću to. Pa nećeš dobiti, koliko si dobila danas u školi? Nije. Znači nema ništa, dogovorili smo se. Samo peti se možeš donositi, jasno? Vidim ti cijeli tjedan. Ima šta ću da ti kupim. Ajmo drugi sad da vidjeti. Ajmo. E, ali ćemo ne za školu ove kupit gluposti možda, a? Ne. A šta će ti to istina? Uuu, ovo je već bolja priča. Gle ovog, kliču, gle ovog i mačujemo se ti i ja. Pogledaj mača i štita. Sve je plastično, to je bez veze. Da, to je glupo. Idem... A gle ovog nekog vidi, monster traka. Ne. Pogledaj ove mače, ne? Uuu, vidi ove, možemo se svojima mačevati. Ovo kru. Ej, ali ovi se, ja ti se svojima možemo mačevati kuš kad ne bole. Evo ćemo ta dva kupiti, ja ne, ja. Okej. Okay. Koji ćeš ti? Ti ga se pogledam. Ajde. Pao je protivnik! Udem ga u srce! Ko je pobjedio? Prvi, neću uzeti vaš. Dosta je bilo uzeti lisicu. Uzmi lisicu, ajmo onda to platiti. Ićeš u zatvor. Što si to uzeo? Djele oči, bombone. Jel voliš to? Da. I kako ljubavi u školi? Dobro. A kak je s prijateljima? Ja se sa svima igraš? Da. Ko ti je najbolji prijatelj? Arijan. Arijan? Da. A je li ima cura kakvih u razredu? Ne. A ti imaš kakvu curu? Ne. Da ti se sviđa? Ne. A ne ganjaju te cure? Ne. Ne, a? Znači u školi je sve u redu. Baš mi drago. Neki mi dečko gura. Kako misliš gura? Pa gura me u školi. Pa mu ti vratiš? Ne. Dobro, ljubavi, ne smiješ mu ni vratiti, to nije lijepo. Znači, budete, lijepo mu reci da te ne gura i da je to ružno, a bude nastavi, onda ga kažeš učiteljici. Tu se ne smiješ, znaš. A neću tuži da budem tuži, baba, nek druga učiteljica vide. Pa ravnatelj ga gleda na kameru. Ravnatelj to gleda na kameru, onda će oni poduzeti nešto, ali nasilje nikad nije odgovor na nasilje, okej? Okay? Da, mama. Molim. Koliko je 10 plus 10? 20. A koliko je 5 plus 10? 15. Bravo! A koliko je 10 plus 15? Ajde, ajde, razmišljaj. 25. Bravo, ljubavi! Viš kako si pametan. Čao! E, ljubavi. Znaš šta si ti moje? Šta sam ja? Moje malo govance. Ti si moj mali proljevčić. Ti si debela jajca. Ova jajca. Ti si moje malo govance. Dobro. E, už da ti ispričam jedan vic. Koji? Otkopćam ti šlic. E, ali te mogu nešto pitat? Ajde, niko, sam da vidimo da niko ne čuje. Jel ima kaki cura u školi? Ima jedna mala. Koja mala? Koja se zove Govnita. Ojo, koja si ti legenda. E, ima Čale jedno pitanje za tebe. Koje? Da malo ove ozbiljnije teme pričamo, znaš, a ne samo o govnima. Reci ti meni, šta bi ti volio biti kad narasteš? Hoću da budem policajac. Policajac? Zašto? Imam one lice što sam kupio, pa da budem policajac. Tata gujno me neki selonja. Di? U školi selonja. U školi? I? Što si ti njemu radio? Niš. Pa moraš ga malo s ocom. Ljudi, nebitno ko je roditelj bolji. Oni su roditelji. To je jedino što imate. Bacite taj lajk i subscribe ako volite svoje roditelje. Gang, gang!